Danas se obeležava Svetski dan mentalnog zdravlja. Kakvo je stanje kod nas? Jesmo li normalni? Istraživanja pokazuju da svaki treći oboleli od koronavirusa ima psihičke i neurološke post-covid probleme još 6 meseci nakon bolesti. U Srbiji je skoro 6% ljudi depresivno. Koji su to problemi? Kakvi su simptomi? Zbog čega do njih dolazi? To sve pitamo doktorku Aleksandru Dutinu, ona je psihijatar i moja gošća ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli. S klinike je dr. Lazar Lazarević. Kakva su najnovija istraživanja i podaci? Ja sam neka i izvadila, pa ćete me vi ispraviti ako grešim. Oko 800 miliona ljudi, 10,7%, širom sveta živi sa nekim problemom koji se tiče mentalnog zdravlja. To je na svetskom nivou. Kakva je situacija kod nas? Da ne kažem, doktorka, jesmo li normalni? Trudimo se da budemo i zapravo... Ali nešto, nekako nam je sve teže, evo sad i pandemija, i korona, strahovi, post-covid ti simptomi. Kažu da tek nas čeka epidemija mentalnih bolesti. Trudimo se, ali nam nešto... Da. Mentalni poremećaj postoji. Statistika je zapravo, što se tiče tih mentalnih poremećaja, kada gledamo na svetskom nivou, zapravo možemo slobodno to da preslikamo i na našu zemlju. Dakle, kada pričamo o COVID infekciji, da, mnogo ljudi nakon preležane COVID infekcije zaista ima različite neurološke, ali i psihijatrijske posledice. Između ostalog, najčešće se javljaju, ovo što ste pomenuli, depresija, ali i anksioznost i nesanica. Ima slučajeva i da se tokom same COVID infekcije ili nakon javi prvi put kod osobe i psihoza. Je li nam i dalje, evo, da se dotaknemo i tog čuvenog benzedina za koji smo pričali da je to najprodavaniji lek. Kakva je situacija danas? Je se tu nešto promenilo? Poslednjih godina, obzirom da se puno radilo na tome, dakle na samoj edukaciji lekara, kako i, da kažem, kolega psihijatara, tako i lekara drugih specijalnosti koji, da kažem, u svojoj terapiji nekada propisuju anksiolitike, dosta se radilo i možemo da kažemo da prethodnih godina možemo da imamo trend manjeg propisivanja anksiolitika kada govorimo o uzimanju tog leka. Sad, nažalost, kod nas mnogo ljudi taj lek uzima, da kažem, i van tog nekog propisanja, opisanog, odnosno kupi na neki način. Prepišemo sami sebe. Da, što je loše. Ono što je važno da kažemo danas kada je Svetski dan mentalnog zdravlja, to je da je slogan Svetske zdravstvene organizacije ove godine da je briga o mentalnom zdravlju nešto što treba da postane stvarnost svih nas i da je klinika i ove godine kao i svaki do sada, da kažem, preduzima niz nekih akcija za promociju mentalnog zdravlja. To je zapravo suština svega. Dakle, da reagujemo pre nego što se, da kažemo, neke smetnje javlje ili odmah kada se jave. Dok ne pređete na te akcije danas, koliko je važno kakva je naša kultura? Evo na što mislim. I dalje mi se nekako čini da je poseta psihologu, psihijatru nekako tabu tema. Da nismo baš kao, ne znam, u Americi gde svaki drugi ima otprilike svog psihologa ili psihijatra kod koga ide na razgovor, pa ne mora sad ništa posebno ni da se desi, ali prosto nam je, eto, lakše nam je da jednom nedeljno odemo pa da se ispričamo sa nekim. Da li su se tu stvari malo promenile? Mi možemo da kažemo da i mi i tu vidimo promene, pogotovo u prethodnih par godina, dakle i pre nego što je počela pandemija, mi smo, da kažem, otvorili te neke linije za, najpre bila to linija za prevenciju suicida, gde možemo da vidimo stvarno da ljudi sve više, da kažem, zovu i traže pomoć. Prosto nekada nemaju informacije, tako da dajemo, da kažem, informacije o tome gde mogu da nađu pomoć, na koji način, kome da se obrate. Prosto vidimo da sve više ljudi
zaista želi da brine o svom mentalnom zdravlju i onda kada prosto ima, da kažem, samo neke... I to više nije sramota, ne bi trebalo da bude i sve manje sramota. A da li mi imamo mogućnost da odemo, da dođemo kod vas na kliniku, da odemo kod... Kako to funkcioniše? Kod lekara opšte prakse, kažemo, ja želim da porazgovaram sa nekim psihologom ili psihijatrom, treba li za to uput? Kako da ne idemo da plaćamo po... privatnim tim praksama, dakle, da li postoji ta mogućnost? Naravno, naravno. Osim te bolničkog dela, mi imamo i naš dispanzer u kojem ljudi sa uputima iz oblasti zdravlja kao neku drugu. Apsolutno, da. Psihijatri, psiholozi, dakle, sve u zavisnosti od toga koja je problematika u pitanju. Mi smo imali do pandemije Centar za mentalno zdravlje, koji je funkcionisao i dobro radio u Beograđanki. Sada je u planu, dakle, promena lokacije. U narednim mesecima će se on ponovo otvoriti i da kažem, to je neki prvi korak ka deinstitucionalizaciji, odnosno ka tome da ljudi, dakle, mogu da dođu u taj centar za mentalno zdravlje kao što je bilo, dakle, dok je to funkcionisalo u Beograđanki, bez uputa, bez zakazivanja. Dakle, vi dođete i, da kažem, negde to je van zdravstvene ustanove. Znači, prosto da se izbegne ta neka stigma i taj neki doživljaj da odlaziš u neku ustanovu, bolnicu, što bi, recimo, onda impliciralo da sigurno neki veliki problem u pitanju. Jeste, da se bude zbog toga sramota, da ne dozvolimo da nas okolina na takav način karakteriše ili, ne daj Bože, osuđuje. Koliko je bilo tada pacijenata koji su dolazili, odnosno građana koji su dolazili? Mnogo. Svakodnevno. Zaista, zaista mnogo. Dakle, to su bili ljudi koji su dolazili, neki su dolazili jedan put, ali velika većina je zapravo krenula redovno da dolazi tu kod svojih terapeuta, da kažem, neki prosto, da kažem, samo na neke razgovore, neki psihoterapiju, suport, a neki prosto su imali neke druge probleme koje su zahtevali i farmakoterapiju. Sada ste pomenuli osuđivanje. Ove godine mi smo nekako stavili fokus za ovaj dan mentalnog zdravlja na žene u reproduktivnom periodu, odnosno one žene koje su nalaze pre, dakle, žene koje se u periodu pre, tokom i nakon trudnoće. Dakle, otvara se linija za psihološko savjetovanje, jer negde smo uočili da ta populacija upravo trpi neku vrstu stigme i osude kada kaže nekom članu porodice da ima neku tegobu. Dakle, ti problemi se vrlo retko prepoznaju. Naprimjer, ta neka postporođena tuga koja nije uopšte retka kod žena nakon trudnoće, vrlo često prolazi bez neke podrške okoline. Ali to je zato što to olako shvatamo. Ma, hajde, to su hormoni, promjena raspoloženja. Nismo možda dovoljno ni edukovani kako treba da reagujemo i da prepoznamo kada je neko nama blizak u problemu. Uvek je važno da kažem, pogotovo žene koje su u tako osetljivom periodu, dakle, i taj period pre, da kažemo, kada žena ostane trudna, taj period nakon porođaja, dakle, tu se uvraženo mišljenje da su žene zaštićene u tom periodu od nekih bolesti. Međutim, to nije slučaj. Zapravo, da kažem, tad se povećavaju mogućnosti da se prvi put javi depresija, psihoza. Koliko je to često? Pa, da kažem, mi imamo slučajeve. Ta postporođajna tuga, to je nešto što se, odnosno taj baby blues, to je nešto što se relativno često javlja. A da li se prijavljaju žene, to ili ih je zbog čega, ili ih sramota da kažu da se osjećaju tužno, a porodile su se, dobile su dete, treba da budu nesrećne na svijetu. Da, žene uglavnom to ne prijavljuju. Dakle, tek onda kada to dobije te razmere da žena počne da zapostavlja sebe i dete, ili se jave, da kažem, neke negativne, neprijatne misli vezano za dete, za brigu o detetu, tek tada se alarmira neko članova porodice. Zato je važno da budemo posebno, da kažem, i nežni i empatični sa ženama, znači sad mislim na članove porodice,
porodice sa ženama koje su u tom periodu. Iz tog razloga smo mi otvorili, danas otvara linija za psihološku podršku ženama, gde žene mogu da se jave, i ne samo žene, da kažem, koje su, da kažem, u trudnoći, postpartum periodu, već i parovi koji se pripremaju ili su u procesu van telesne oplodnje. Prosto zapaženo je da je njima potrebna neka vrsta, vrlo često neka vrsta podrške. Da, tiče se roditeljstva, majčinstva, žene prosto u tom osetljivom periodu. Na šta još skrećete pažnju? Koje akcije ste? Danas će na trgu između 10 i 14 časova biti predstavnici naše klinike. Tu će sa nama biti ministar zdravlja koji će, da kažem, razgovarati o prevenciji, važnosti očuvanja mentalnog zdravlja i sa, da kažem, da se nadovežem na priču i o vakcinaciji. Koliko je zapravo važno da vakcinacijom ne očuvamo zapravo samo to svoje somatsko, nego i psihičko zdravlje. Svedoci smo prethodnih dana da zapravo COVID infekcija ne pošteđuje ni trudnice, porodilje, i da, kažem, da se kod njih javljaju i teži oblici infekcija koji mogu da se završe i smrtnim ishodom, i da je važno zapravo i za njih i da na njih apelujemo da se vakcinišu da bi zaštitili i sebe i svoj plod. Juče sam baš imala trudnicu, jedna je bila vakcinisana, jedna nije, i ova trudnica koja se vakcinisala kaže da je mnogo psihički upravo to pomoglo, to što se vakcinisala, osjeća se sigurnije, nema strah. Da, i uvijek je dobro da kad smo u nekoj situaciji, da kažem, koja je nepoznata, koja, da kažem, može da bude neizvesna, da mi znamo da smo uradili sve što je do nas da ispreveniramo neki negativni ishod. Kada govorimo o našoj zemlji, našim građanima, šta je ono što nas najviše muči? Je li to ta depresija? Jesu li to neke druge psihičke bolesti? Pa, definitivno... Suicid koji proizilazi negdje iz depresije. Da, definitivno je depresija, dakle, najčešća uz anksiozne poremeće, dakle, nešto najčešće što možemo da vidimo u svom svakodnevnom radu. I ono što je važno opet da se istakne, da to nije nešto što je normalno prolazno. Dakle, kada god imamo neke tegobe, pogotovo kada osetimo da to utiče na naše funkcionisanje, treba se javiti lekaru, odnosno psihijatru. Negde i dalje postoji to mišljenje, proći će to, nije to ništa. A zapravo to mnogo utiče i na naš psihički, emotivni, da kažem, unutrašnji život i na to kako posmatramo ceo svet oko sebe i uopšte kako funkcionišemo. S druge strane, važno je da kažem i da je depresija jedna nelečena depresija, faktor rizika u kasnim godinama za demenciju. Dakle, važno je iz tog razloga da na vreme reagujemo i da ako imamo problem s depresijom, dakle, da se obratimo stručnjaku, da vidimo da li to možemo da rešimo kroz psihoterapiju ili je neophodno da se uključi neki lek. Pored toga što se ne odlučujemo tako lako da posetimo psihologa ili psihijatra, da zatražimo pomoć zbog toga što se plašimo da nas društvo neće razumeti, sramota nas i tako dalje. Uvriženo je ono mišljenje da kada se obratimo lekaru, on će nama odmah prepisati neke lekove, mi nećemo to da pijemo, da je to najlakše da obavezno psihijatri rešavaju problem tako što nam prepišu lek. Šta kažete vi? Kada dolazi do prepisivanja lekova? Da li se odmah ide na to? Ja sam sigurna da nije tako, ali negde niste sigurno opreput čuli od mene. Da, zapravo vrlo često zaista psihijatar preporuči prvo lek, ali to je zato što se osoba već kada dođe i kada se javi, javi se, da kažem, već sa takvom kliničkom slikom, kada je neophodno da se uvede lek kako bi se simptomi barem delimično redukovali, kako bi moglo, na primjer, da se psihoterapijski radi sa tom osobom. Zato je važno i opet apelujemo na sve građane da je, da kažem, kako brinemo o svom somatskom zdravlju, trebamo da brinemo o svom mentalnom zdravlju, da je važno da preveniramo, da uopšte dođe do razvoja nekog poremećaja, a kada primetimo da se nešto dešava, da
na primjer, da imamo neko sniženo raspoloženje koje jako dugo traje, koje utiče, da kažem, na naše funkcionisanje, da se što pre javimo nekome ko može da nam pomogne. Rekli ste da otvarate danas se da, otvara call centar, hoćemo da kažemo da, koji je broj telefona. To je, dakle, to je zajednički servis za zaštitu mentalnog zdravlja i kao opcija 4 sada na toj liniji je ta linija za psihološko savjetovanje žena koje su nalaze u, dakle, trudnica postpartalnom, prepartalnom periodu i pored toga da pomenemo i linije koje već ranije postoje. Da, to je linija za prevenciju suicida, zatim linija za psihosocijalnu podršku tokom COVID pandemije, dakle, gde su u principu od kada je počela pandemija, dakle, ljudi se najčešće javljali, da kažem, stvarno rešavali su se različiti problemi s kojima su se ljudi suočavali i linija za adolescente, kako si, to je opcija 3, dakle, prosto negde da ideja je, dakle, da se pokrije što veći broj nekih, da kažem, situacija koje su važne i gde možemo da uradimo nešto na prevenciji. Ko su građani koji se javljaju kada govorimo o ovoj SOS liniji? I da li su pozivi česti, ili se to proredilo? Znamo da je tokom i karantina, da je to bilo učestalo, da ste imali dosta posla. Da, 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 da. Da kažem, što se tiče linije za prevenciju suicida, dakle, tu ne možemo da kažemo da je nešto manji broj. Prosto tu je, da kažem, negde, da kažem, taj broj je ostao isti tokom vremena. Što se tiče ove linije za psihosocijalnu podršku tokom COVID-a, to je linija koja je takođe tokom vremena menjala, da kažem, svoj značaj za građane. Prosto u zavisnosti od toga koji su problemi koji su se aktuelno, da kažem, bili dominantni, sa tim problemima su se ljudi javljali. A jesu li dominantni mlađi, stariji? Imate li, možete li da izdvojite ili prosto nema pravila? Nema pravila. Nema pravila. Javljaju se ljudi, dakle, i mladi ljudi, adolescenti, ali javljaju se, da kažem, i ljudi koji imaju, da kažem, u tom su nekom imaju preko 65 godina, dakle, prosto nema, za mentalne probleme nema godina. Dakle, oni se mogu javiti u bilo kom uzrastu, samo su različite teme i problemi sa kojima se ljudi suočavaju. Jesmo li spremni za ovo što nas plaše vaše kolege? I ne samo vaše kolege, možemo to da čujemo sa svih strana, da nas baš očekuje i nakon, kada sve ovo prođe, da nas očekuje ta pandemija mentalnih bolesti. Ja mislim da jesmo i da mi radimo sve što je do nas i mi i kolege iz drugih ustanova. Da uradimo sve što je do nas, da ono što može da se isprevenira, da ispreveniramo. To je nešto, da kažem, što je važno kada pričamo i o mentalnim bolestima, ali i o svim drugim. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu, doktorka.